mogu ni zamisliti. Vozite pravu u policiji. Moramo prvo po jaja. Ništa ne znam, ja samo pravu u policije. Prvo ćemo po jaja, pa ćemo onda u policiju. Jaja, druga stvar, samo u policiji. Pravu u policiji. Jaja su za mene prva stvar, a ovo je slučajno ispalo uz put. Molim vas, ni levo ni desno. Pravo u policiji. Ni levo ni desno. Pravo po jaja, pa desno u policiju. Volim po tebi čuva stado, zlato moje. Ovo je bajna pesma. Koji Paja Patak? Kolega Paje? Kolega? Paje Patka? Koji Paja Patak, brate? Mog Paje Čuture, brate, mogo tako. Paje Patak, Čuturač. Jedan je Patak, čuveni Patak. Svi ga znaju toga Patka, ja ne znam kako to ide. Taj vaš Patak je drugo, to je Paja Patak. To je Paja Patak, ja kažem to je Paja Patak, jedan čuveni Patak. Vidi kolika je buva, molim. Buve? O, ljudi, pa, otkuda vam buva ovdje? O, nemojte, odakle, nisam vam ja donio buve. A kako to da vi imate buve? Ja vam nisam donio buve. A ko je rekao da ste mi vidjeli buve? A čim kažete da vas je ujela buva? A, ujela me buva. Pa nemaju tamo vamo, no došli na vas. Ja kod moje kuće i stine imam 4 mačke. A to su divne, bele, fine, nežne. Ja ih čuvam ko malu decu. Ja spavam. Nisam ni rekao da ste vi doneli buve. A kako bi drugče to značilo kad sam ja tu do vas, znači skočilo od mene do vas. Kod mene nema buve, niti mačke imaju buve, niti u mom stanu, ni u posteli, ni na meni. Ja sam ja buve, nemojte molim vas da mi pričate. Moram da vam kažem da nisam rekao da ste vi vidjeli buve. Reću, Nego se dao neki... reću da čujem. Kakve buve ja da vam donesim? Molim vas, gospodine, budite parlamentarni. Da ja vam donesem buve, da znači to. Kupi mi, majko, top. Da umiješ svog Dragana. Da donesem ja buve, šta mislite vi to? Kakve stvari?